Stoni tenis preti da postane sport broj 1 u Beočinu. Klub Radnički iz Novog Sada se pripaja stonoteniskom klubu Beočin. Ovim spajanjem će, veruju rukovodstvu, klub dobiti snagu da napravi rezultate i u evropskim takmičenjima. Na dobrobit svih nas i na opšte zadovoljstvo došlo je do ovog spajanja, gde imamo nameru da napravimo jedan zaista impozantan i dobar centar za razvoj ovoga sporta, a samim tim i ukupno sporta, i da obogatimo zbivanja sportska ovde u Beočinu, gde smo dobili potpunu podršku od vlasti Beočina i gradske uprave celokupno i sportskih radnika. U opštini Beočin kažu da je ovo veoma dobra vest i da će značajno podržati ovaj sport. Mislim da je najbitnije da naučimo da živimo u nekom sportskom duhu, da naučimo da se takmičimo, da naučimo da se pobeđujemo i da damo šansu najboljim. Ovde ćete vidjeti zaista da je Beočin dao šansu najboljima i najbolji su dali šansu Beočinu, tako da mi se čini da će ova kombinacija biti pobednička u svakom smislu. Tako da, dobrodošli u naš grad, imaćete sve moguće uslove, imaćete svu moguću podršku lokalne samouprave, jer ovo zaista je u svima nama u interesu, a najviše građanima opštine Beočin. Predsednik Stonoteniskog saveza Srbije Aleksandar Karakašević postaje igrač ovog novog kluba. Mislim da je ovo pravi potez, pre svega što je iz Novog Sada prešli u Beočin i dali šansu pre svega nekoj manjoj sredini da vidi kako izgleda vrhunski stoni tenis. Davno je postojao, ja se sećam da su bili čak i u Superligi, da je bio solidan klub nekada, ali ovo je sad velika prilika za sve nas da probamo malo da zađemo i u Evropu, jer trenutno kakva je situacija i naš klub, jačina našeg kluba, mi smo neka ekipa koja bi mogla možda čak s nekim četvrtfinalom ovog drugog po rangu takmičenja u Evropi da zapreti. Stonoteniski klub Radnički je u prošlim sezonama beležio odlične rezultate. U svojim redovima imaju jednog juniorskog i dva seniorska reprezentativca.